te tamo, Ilija, posle na pauzu. On mora da... Sada će bude ovako, 1-2, bit ćeš jednom na dvojici, Dijana ide sad sa Keca u centar, delim na 1-2 centar, onda Tanja ide napolje jednu, pa onda jednu je na 1-2 centar, pa će ona da bude dve slobodne. Sada si mene ostavio tri slobodne. Pa ne znam kako, brate, da uporim pičku maču. To ću se naravati ako mi budemo to dobro. Morat ću nju poslije malo da odmorim, bar dve. Ti, u buduće prvo njega izrijeba, znaš, njegov odradiš